I pozdrav svima ljudi, ovdje je Gaming Guy i danas ću vam ispričati jednu priču iz života koje se desilo pre jedno možda par dana. To je bilo tokom kad je napadao ceo sneg, dosta je napadalo i mi kao deca izašli tamo u park, pošto je tu blizu naše škole, mi odmah tu odemo i mi se dogovorili kao odeljenje protiv odeljenja. I u tom drugom odeljenju ima jedan debeli debil, znači najmanje ako ima 90 kila ja se obesim. Znači lik ne može da ustane sa poda koliko je težak. I lik mene pokupio onako s leđa, grudvom me uzo, brate, i pokupi me šakom. Znate kao neko lupi šamar i pokupi vas bukvalno. Možda to neko od vas nije doživeo, ali možda većina znaju kako je to osjećaj, ali svejedno. Znači lik mene pokupi ko da sam govno. I ja kako sam se okrenuo i uzmem onu grudvu i zabodem ga u glavu, on počeo da vrišti tamo i sakrio se kod njegovih. Znači bukvalno lik otrčao tamo kod njegovih i sakrio se. I počeo posle da se skriva, nije te da izađe. I opet mene lik s leđa, znači pokupi me opet s leđa. I ja došao tamo, pojurim za njim tamo među njih, oni meni tamo natrpali 30 grudi u mene, bre. I ja mu uzmem, bukvalno lik otvorio usta, ja mu nabodem celu grudu u usta i lik je izgutao tu grudu, znači počeo lik posle da plače i kaže posle ne igram se i počeo da nas gađa. I došao ja moj drug, Dragan, uzeo on neku ledenjaru, nemam pojma šta je, znam da je počeo da lik vrišti kad ga je pogodilo. I njega pogodi ovako tu, kod vrata tu negde, znate ovo iza, kod potiljka tu, pa odmah dole nešto. Tu ga pogodi, a on počne da vrišti i posle otišao kući. I to je to što je on uradio, znači mi se lepo dogovorili i on bukvalno se tuko s nama, nije se grudvo. I nervirao me tu posle i ja ga nelepo u vecu. I ništa ljudi, to je to što se tiče ove priče, dosta je kratka, nije kao da sam kao da je nešto duga, nije baš to, ali bit će sljedeća duže malo, možda. I ništa, onda vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav.